Ajera, bacao sam tajera ko ledenica. Bacao sam tajera i za kući nođe mekove, odnije sam ga koliko do vrata, sve nosecke, kad sam ga upatio u kosti. Evo ga, evo. On me ludina baci, a ja njih. Ja me ludinu rekao, gari, a ja njih. I saj. Zajima sam po šećije zabio kad sam ga bacio. Ibrahima u jela gađa ga na gom. I se desi stava oblen. Pak! Čipci uk. Preturi ga dođu. I samo skoči. Saj prema mene, ja gađa sajte u stomakom patu. Rafet na mene i radu, pati na me vođe. Ja si trgo pa bocama, svi ja. Mrš, maj, me rođe prema mene. Na nas. Mrš tamo, bre. Sjeći te čitalo. Da me fataš. Čole samo drži cela se. Čole sve od. Jedna ko se gdje. Rekao, znači ono, rekao, dolazi jednu hodrinu, da me bliva ako kriku nisu mogao pijeti s konja i da ustane. Ti pretraži, rekao, da nadaš ovdje. Tamo će se. I rekao, rekao, majko, polo. Čekaj, ja se samo ovdje, lako da, a kad ja... Ono, želju ga prevrati. A ne pasta ti se pa mirim sam. Još ti ne znaš ko pribrali ja. Ovo i ti. Moment da se je bava škurka.